Futsal tim Novog Pazara dočekuje ekipu Winter Sporta u utakmici četvrtog kola prve futsal lige Srbije. Pazarci sa 7 bodova dele lidersku poziciju na tabeli sa Loznicom Grad 2018, dok bod manje imaju Nišlije na deobi od 3. do 5. mesta. Novopazarci su generalno zadovoljni bodom iz Loznice u prošlom kolu, ali sada to treba potvrditi kući protiv Winter Sporta. Domaćina malo muči problem sa virusom Ensara Ređovića. To je ekipa koja već dugo godina igra zajedno. Imaju dobrog trenera, klub koji je samo jedne godine bio u drugoj ligi, tako da ne smemo ih poceniti. To je ono što je sigurno. Svaka utakmica nam je kao play-off i svaka nam je najvažnija. Tako da ono što mi je sada cilj jeste da motivišem ove momke, mada mislim da im za to i ne treba. Ako hoćeš da se boriš za trofeje, moraš da budeš motivisan bukvalno na svakom treningu, tako da ono što je najvažnije to je da se ne opustimo i da odigramo najbolje što znamo. Ukoliko to uradimo, ne sumnjam da ćemo pobediti. Dolazi nam Winter Sport koji je izuzetno kvalitetna ekipa, nezgodan protivnik, bit će sigurno velika borba. Ja izuzetno poštujem ekipu Winter Sporta, to su sve, da kažem, moji drugari iz Niša i znam njihove mogućnosti. Oni mogu da odigraju od sjaja do očaja, ali su dobro startovali i oni, imaju dve pobede u prva tri kola, tako da sigurno ne dolaze s belom zastavom. Pružit će maksimum, na nama je da pokažemo da smo mi bolja ekipa, da odbranimo svoj domaći teren i da nastavimo neku uzlaznu putanju kojom smo krenuli. Posle toga nam sledi opet reprezentativna pauza gde ćemo kao i prošlo iskoristiti da malo pojačamo treninge, fizičku. Moramo da poradimo još na fizici, da nam je trenutno najveći problem, da se uigramo između sebe. Očekujemo jednu tvrdu i neizvesnu utakmicu do samog kraja. Ekipa Winter Sporta je jako iskusna ekipa i sve osim pobede bilo bi neuspeo za nas. Mi dižemo formu polako i idemo pravim putem, što je dobro, i igrat ćemo iz kola u kola sve bolje i bolje. Uz Pazarce je odnedavno i stručnjak za kondiciju Demir Spica. Ono što sigurno jeste da ćemo da pokušamo čak i svesno u rizik da uđemo u neku utakmicu umorni, da bi doveli formu do onog željenog nivoa tek tamo negde u play-offu, gde realno ne možemo da nadoknadimo taj propust što nismo odradili pripreme, ali žrtvovaćemo, kažem, u dogovoru sa trenerom Perićem, žrtvovaćemo neke utakmice u smislu da uđemo svesno umorni u te utakmice i da probamo da na kraju prve polusezone uđemo koliko toliko, to jest da dočekamo kraj prve polusezone koliko toliko spremni, onda u drugoj polusezoni da iskoristimo kompletnu pauzu i da se spremimo najbolje za drugi deo sezone i za onaj play-off u stvari. Novi Pazar i Winter Sport igraju u subotu od 19 časova u sportskoj dvorani Pendik. I do sada je bila poseta dobra, ne bi imao ništa protiv da bude kao i protiv ranja, ali nadam se i pozivam ovom prilikom što više ljudi, ljubitelja pre svega sporta, futsala i novopazarsku publiku koja je bila sjajna prethodna dva meča da dođe u što većem broju.